Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Današnji video je na Eminu preporuku, modni žiri. Ćao! Tako je, Jema danas gost na mom kanalu, hvala ti Jema. Meni je jako drago da snijem sa Emom, obožavam da snijem vide i ona je zaslužna nekim dijelom što moj YouTube kanal, jel te, postoji. Pošto sam ja... Oni koji me od tad prate znaju da sam prvo krenula sa blogom i da sam razmišljala o YouTube-u, onda sam slučajno upoznala Emu, eto poslao je Bog, i ona me nagovorila da otvorim YouTube kanal. Ovo je neki 5, 6, 7, 10. video koji snimam s Emom i Ema, hvala ti. Mislim će ovo biti najbolji. I mislim da, i ja se nadam da će ovo biti najbolji i trebao bi svaki sljedeći da bude bolji od prethodnog, tako da nadam se da ćete da uživate, snimamo modni žiri. Prvi deo je na mom kanalu, ovo je drugi. Prvi deo je kod Eme, ovo je drugi, vi ste Emi slali slike, ja ne znam koje su slike, Ema je nešto virnula, ali nebitno. Već sam i zaboravila, pa sad ima baš dosta fotografija. Jedan na jedan je, bukvalno. Tako da možemo odmah da krenemo. Ocenjivat ćemo, otprilike, gledat ćemo 15 osoba da bude. Da, otprilike ocenjujemo od 1 do 5. Da, da, da. Tako da možemo. Ajmo, ja ću prvo da ocenjujem prvo osobu, zato što sam gost na tvom kanalu. Ajde. Prva osoba je... sa kanala Anđela i Nađa Anđela. Prvo moram da kažem, ne pratim njihov kanal zato što prosto sadržaj koji oni imaju nije u mom fazonu, ali znam ko su, verujem da znaš i ti. Ja znam ko su, ali stvarno ih ne pratim ni ništa. Ni ja, da, isto, isto. Ni na YouTube-u, tako ne znam da li da ih komentarim. Pa što da ne, mislim svaka veze ima. Dobro, okej. Realno prati ih oni čim su mi poslali sliku. Dobro, okej, ajde. Ovaj outfit je iskreno meni potpuno bez veze i mislim da uopšte ne pristaje Anđeline građi jer ona realno je poprilično onako prilično zgođušna devojka, pogotovo za svoje godine. I ne vidim da je ova haljina mnogo laska u bilo kom smislu. Vidim da je neki morski outfit, čini mi se neka letnja varijanta, evo ovo je banja, u banji je očigledno. Tako da kapiram što je tela da postigne i ta haljenica sama po sebi vidim da je neki lagani materijal, ali zaista mi se ne dopada i pogotovo ta torba mi stvarno ne ide u sve to. Slažim se. Torba je previše elegantna. Slažim se, ne bih previše komentarisala, samo dala... Dala bih i dvojku. Jedinicu. Okej, možem, čak i to možda. Ajde, ja sam između 1 i 2 nek bude. Nisam, ja ne volim generalno haljine, a ovo na njoj iskreno ne sviđa mi se. Ajmo dalje. Sljedeće je Sabrina. E, ovo je divna Sabrina koju sam ja skoro otkrila. Ova devojka... I ja isto relativno skoro. Da. Ova devojka baš ima stila. Sviđa mi se što je iskombinovala ovu kao polo majicu sa ovom nekom midi suknjom. I generalno ovo je okej. Ja se ovako ne bih obukla, nije moj fazon. Ali mi se sviđa što je spojila tu kao neku sportsku majicu sa svim ovim elegantnim. Ono što mi bode oči ovdje su definitivno... Zimija malo. Sandale. Ne volim ove na pertlanje i to sve, čini mi se da su očak i platforme, ne znam. Torba, suknja, majica, top. I da ima druge cipele, bila bi petica. Ovako neka bude 4. Što se meni tiče, smatram također, od skoro je pratim i smatram da devojka, žena što god je, izrazito ima stila, ali meni ovo njenoj građi nikako ne pristaje. Prvo, ovo je jedna od retkih midi suknja koje se meni stvarno dopadaju i prosto ne znam koliko je devojka visoka, ali joj jako lepo stoji. Veruj mi da bi bilo mnogo bolje. Meni majica bode oči, majica je užasna, znači nikako. A meni se sviđa što je taj spoj, to je, mislim, to je neki moj fazon više, ti znaš da ja volim da ne kombinujem nekombinovano. To je nespojivo, ali... Ne znam, brate, ova torba i suknje su fenomenalne. Cipele, onako kad malo se bolje zagledam, da, stvarno ne idu, ali majica mi na prvi pogled užasno bode oči. Ne ide uz njenu konstituciju ta majica uz to nikako. Okej, nećemo dalje. Bože, nema te majice, bilo bi verovatno 4, 4.5 ovako, ja ne mogu više od 3 da dam i to je mnogo. A ti? Pa ja sam rekla 4. Aha, okej. Bilo bi 5 za nema ovih. Da, da, znam. Pertlalice. A i dalje? Znaš Neiru? Neiru, ne znam, ali ovo je čista petica. Ona se super oblači. Ova devojka, znači, evo ne pratim te, ali evo, posle ovog videa ću odmah da te zapratim. Top! Uvijek se odlično oblači. Znači, no comment. Prosto ove outfite gde je sve ovako... Skladno, čoveče, sve na svom mjestu. Znači, crno, crno, sivo, ova Chloe... Pop of color. Da, ova Chloe, ova torba, znači, top. Isto, slažem se apsolutno. Svaka čast. Slažem se, petica. Brutalno. Čista petica. Sljedeća Janina slika, pazi, okej, ovo outfit jeste za fotkanje, ne kažem.
ali prvo ovako. Prvo, Jana je previše simpatična i previše slatka devojka da bi ja mogla da budem racionalna. Mislim, potrudit ću se. I slika je tako malo luckasta i sve to stoji, da. Ali... Okej, okay, ako bi gledali outfit kao samo outfit, ništa ovdje ni sa čim ne ide, realno. Pogotovo ove na kraju čizme s nitnama sa svim ovim zajedno nikako. Nikako, nikako. Bar da su neke bele patike, mogle bi da prođu. Da su bele patike, bile bi okej. Okay. Dala bih joj realno i peticu. Ovako ne ide ništa ni sa čim, ali... Ovako... Za fotkanje bi okej. Okay. Ali generalno, ona je sva tako girly i... Nije ona previše girly kao, na primjer, Lea čoveče. Ona je više casual. Ona je baš da, casual. Ne u smislu oblačenja, ne. Ne u smislu oblačenja, nego je sva tako kao mickasta, nežna je, da. I ja nju nikad ne bi dala 19-20 godina, koliko ona ima. Ona meni kao da ima 15. Eto, kao kad sam vidjela prvi njen video pre tipa 3 godine, tako, bukvalno... Jana je super, baš ovako fina i sve dobro. Ne znam, ne poznajem je, ali čini mi se da je okej, okay, ali outfit... Ne znam, bet, šta da je damo? Ja sam rekao 2. Ja bih mogla da je dam možda čak i neku četvorku da su bele patike, a ovo s nitnama ni ušta ne ide. Pa ja bih dala 5 da ima bele patike, ali ove čizme joj nisu trebale. Pa ajde, nek bude od mene. Od kuma televizor, od kuma trojka. Ajde, dalje. Daj malo meni da ja držim, ajde. Ja ti kad držiš, ja ništa ne vidim. Ajde. Dejana. Dejana, odlično. Ovaj outfit odličan, da, definitivno. Jesu ovo salonke? Jesu, yes. Odlično, definitivno. Pet. Čipkasta majica, pet. Ove kao poslovne pantalone, salonke, petica. Full. Nećemo. Full brutal. Dalje. Lea, evo je Lea. Opet, svaka čast. Znači, ova devojka stvarno ima stila. Mislim, baš mi je čudno da kažem za nju devojka, pošto je baš mlađa od nas, ali okej. Bijela majica sa... crnim printom, kožna haljinica, čipkaste, mrežaste čarape, čarape. Da, mrežaste, ne čipkaste. Ima sat, stvarno, svaka je čast. Ja bih... Meni je svaki njen, ali gledaj, meni je svaki njen outfit za peticu. Dobre, Lea, ne kažem ima outfita gde možda ja ne bih to tako uklopila, ali bukvalno nekako sve što ona obuče ja bih obukla. Tako da... Dobre, Lea, ne kažem ništa, znate da sam, ako ste gledali moj video, nahvalila. Voljela bih jako da slikala cijela da vidim što ima dole. Od obuću, to bih voljela. Malo su nezgodne ove fotografije gdje ne vidimo ceo outfit. To bih voljela, čovako sve super. Ali postavljam da ima, tipa... Patike imam, patike bi bilo super. Bele patike na ovi bilo super. Verovatno, to, da. Tako, to tako bi bilo super. Ja vidim. Vanja se ovako obukla, čini mi se za Nixov event da sam je vidjela. Vanja, moguće da je ovo... Jesu ovo čizme ili su čarape? Kao čizme, do pola. Čizme. Vanja je jedna preslatka devojka, ti si upoznala, ja nisam. Jeste, Vanja. Ali ona meni toliko slatka i toliko mi je sva, ne znam, obožavanje, da. Sve crno, ovo je vjerovatno za neki izlazak ili za neki event. Mislim da je event. Za neki event bio. Ovo mi se sviđa i ja bih joj dala peticu. Možda ne bih ja ovo baš ovako uklopila, ali mi se sviđa. Također, apsolutno, ne bih možda baš sve ovako uklopila. Možda... Lepo je stoji, baš je nekako skladno, je, nije preterano, ima ove mrežaste čarape. Znaš šta, pošto sam je vidjela uživo, znaš šta je malo previše? Slušaj, ovdje ima one cik cak, ovdje ima nitne i svašta nešto, neke cvetove, ovdje ima čarape i možda bi malo, da. Naprimjer da je basic crna kožna jakna bilo bi 5-5-5, ovako ajde 4,5, nek bude. Od mene 5 minus, ajde, pošto ne vidim da je to na petlanje i ovdje. Da, da. Onako, previše nekih detalja, ali sve zajedno okej, deluje i Vanja je stvarno... Doduše, Vanja, ne mogu da kažem da je ona sad neki modnu guru, zato što se ona oblači isto kao i ja, poprilično casual. Ona je casual, da. Da, ona je potpuno casual. Da, ovo je tako da ovako kad sa nečem iskoči, prosto to bude kao wow, i kad nešto nije super, tebi bude super, kao wow, Vanja si sredila, znaš, ono kao cool, isto kao i za mene. Tako da, ništa, ajmo dalje. Ovaj, Marija, ubila kao i uvijek, 5. Pet, da. Ali ovo je bilo neko fotkanje, da, ovo je... Ali izlazak da si otišla ovako. Svaka čast, Marija, ovo je čista petica. Nema, ovo je model, nema šta, model sica. Da, ona je model sica. Brutalno ovo, ja... Zato sam se ja iznenadila u mom videu kad smo komentarisali njena outfit, ovo je meni Marija. A ona je vjerovatno bila, mislim, realno, da budemo iskreni... Ona je bila na nekom nastupu. Ne, ona je bilo... neki everyday. Ja isto ne oblačim se uvek nešto specijalno, ne oblačim se uvek fashion, iskreno. Iako ja jesam fashion blogger, iako je to kao ono kao moja primarna stvar. Imam dane gde obučem običnu belu majicu i farmerke i crne čizme, kao što je i Marija imala slični outfit u tom videu, tvom
kad smo komentarisale. Ne sviđa mi se prenaglašeni boyfriend moment u tom, zato što sve nekako dobro, boyfriend. Dobro, to jeste, ali to prosto... Ovo je meni prava Marija, da. Ovo je meni, baš. Da, ovako ja završim kako kažem Marija. A ne, hoću da kažem da mi imamo, što, one video što Lea snima, ono kao do prodavnica, outfit je to. Da, da, da. Tako da, verovatno, većina nas nosi farmerke i belu majicu do prodavnice i jaknu ili bilo šta. Tako da, ono. Ajmo dalje. I evo je opet Marija. Ja ne znam, ovo je bilo... 10. Ako može 10. Da. Neko slikanje 10. Za časopis ili neki editorial. Ovo nije realno. Ovo je predobre. Znači, ona je toliko fotogenična da... Dobro, ne boji se džabe, ti meni se ovo je... Ovo je genijalno. 10, ako može. Ako može 10, znači, da. Stvarno nije normalno da je kako dobro se... Super. I ne su. Oblači sve. Stani. Ajde, samo da udahnemo jednom. Prvo moram da kažem nešto. Iako sam na početku svog videa dala disclaimer da mi ovdje ocjenjujemo isključivo garderobu koja se jel te skine pred kraj dana, znači nije nešto što vas kao osobu obavezuje i upisuje na bilo koji način. Znači nemojte da mislite, ovo je Ruža je jedna od devojaka sa kojima sam ja prva počela se družim. I, znači jedna od prvih osoba koje sam ikada upoznala preko YouTube-a. Znači kada je ona još imala mali kanal, a ja još manji. Znači zaista jedna od osoba koje poznajem bukvalno pa kad sam počela snimam posle par mjeseci sam nju upoznala. Eto, to je tako izgledalo. Ja sam isto Ružu baš brzo upoznala. Jeste, ti si ti se baš ona. Tipa kad je imala 10.000 pratilaca. Ono što ja moram da kažem jeste da se meni iskreno Ružin stil stvarno ne dopada, generalno. Ono što ja moram da kažem jeste da se meni njen stil generalno ne dopada, a druga stvar još manje mi se dopada kada je sredi njen stilista i Krupski ili kako god se zove. Ruža je jedna jako lepa devojka, mlada devojka, poprilično zgodna devojka i smatram da ona uopšte ne ume da se obuče tako da istakne njene atribute. To je ono što je kod mene, lično u mom pogledu na nju, najveći problem. Stvarno, ovako lepa devojka ima i obline i svašta nešto i zaista mislim da njena garderoba to stvarno ne ističe na pravi način. Opet kažem, ništa nemam protiv nje, ali zaista mislim da je jedna od osoba kod nas sa YouTube-a koja zaista se loši oblači, tipa kao ja. Tako da, ne znam. Iskreno, meni se Ružin stil ne sviđa generalno. Ovdje je i okej. Ovdje ima salonke i malu crnu haljinu. Ima ove čarape što ja ne volim. Ali okej, ispozirala je tako da baš i izbaci obline i da to izgleda lijepo. Ali generalno... Bi se složila sa mnom. Bi se složila apsolutno sa tobom, da. I se slažeš ti sa mnom oko tog njenog stiliste? Tako. Bolje bi ti obukla. To definitivno. Mislim, što se tiče Ruže, za mene je ovo trojka, kao što Nina kaže, potpuno basic outfit, da. S tim da opet kaže, mislim trojka da je sve tomo... Trojka za mene i mislim da sve što ona obuče ne pristaje njenim godinama, prosto zato što ona ima 16 godina, a oblači se kao da ima 32, prosto. To mi malo nije srazmerno, ali opet znam s kolikim žarom ona želi da se bavi muzikom i to sve. Tako da, eto, to je nekako opravdava, ali, eto, iskreno, meni se to ne sviđa. Meni je stvarno žao što smo sada ovoliko ružnih stvari rekli, stvarno se trudimo da budemo iskreni i znamo da ćemo dobiti hit u komentarima, sigurno, 100%, ali, opet kažem, stvarno ne sudimo nikome na osnovu ličnosti, već isključivo onoga što vidimo na tom nekom. Znači, Ruža je stvarno okej, okay, potpuno devojka, ako ne i više od toga. Tako da, eto, ajmo dalje. Pet. Žena Luna, pet. Ona se brutalno oblači. Žena, majka, kraljica. Da, pet. Ovo su Louis Vuitton patike. YSL, da. Teddy coat. Teddy coat. I ovo su kožne, jel tako? Izgleda ko Zara, one klasiče, verovatno jesu. Da, da. Ma super, ona je besprekorna. Stvarno, svaka je čast. Svaka je čast. Kao Keva da ume toliko da se... Ne, ja prvo što navacim na sebe i to mi je ono kao... Što nije ni malo pohvalno, ali... Odlična si, Žena Luna. Da. Ajmo dalje. Mila. Mala Mila. Ona je meni preslatka. Ovo je neka casual kombinacija. Ona se super oblači za svoje godine, ja mislim. Da, ona se super oblači. Casual chic. Ona je tipa Ružino godište ili tako nešto. Tako nešto. Možda ne, ona je mlađa družiče. Jeste. Mlađe, da. Ona je tipa 8. razred. Ona je meni super. Evo, za njene godine ovo je odlično. Ja bih dala peticu. Da, jest. Prosto... Ništa je prenaglašeno, sem eto tog kaputića boja. Ima pop of color i to to. I stvarno svako je čast i ona je sva tako Lana Del Rey, ta njena frizura, njeni vide i ona je... Meni se više svidalo kad nije imala šiške i malo dugo. Ona je meni, pa meni se sviđa i ovo jer imala je smelosti da uradi to, baš mi je nekako, ne znam. Super je ona nekako, stvarno super. Mnogo slatka devojka, stvarno.
Ajmo dalje. Smo dali, da, rekli smo pet. Anastasija. Pet. Blogerka. 10. 15. Ona je toliko slatka uživo. Ja pokušavam da budem toliko racionalna i objektivna, ali ona je toliko slatka uživo. Ona je šećerlema. Ona je toliko fashion. Ona se to druži sa Vladom. Vlada je najfashion dečko koga ja poznajem. Bukvalno. A čim se družiš s Vladom, moraš da budeš ovo fashion. Ovo je nerealno. Znači, ono jeste ovo fotkanje i sve, ali ona se... Ja sam vidjela ove fotke i... Ona je izabrala lokaciju, izabrala je styling, svetlo, kosa, šminka, ne znam, Anastasija, strava si i brutalno, ovo je... Brutalno, nemam komentar. Na evente se isto tako brutalno oblači, znači nije ono kao full sam za fotka da dođem na eventu u ne znam čemu, u džaku. Ona se iz eventu oblači brutalno. Topina, znači baš je... Ok. Bog mode. Da, bukvalno fenomenalna. Marija Žeželj. Jao, preslatka pet. Je. Petica. Iskreno pet. Znači, stvarno, ona je tako college girl. Da, bukvalno. Super, petica čista. Super. Da ne dužimo. Odlično. Opet, ajde, Marija. Preskočit ćemo da ne bude previše. Ovaj, nema veze, ajde. Outfit je baš dobar. Znači, odlično. Gledaj suknje koliko je dobar. Pop of color, potpuno, sve drugo basic. Da, da. Fenomenalno. Odlično, nećemo Marija više Mariju. Preskačemo više Mariju, znači... Brutalno. U suštini ona dobije samo petice, šta možemo drugo da joj damo. Jana. Jo, majko mila, šta je ovo? Šta je ovo? Šminka, frizura, top of the tops. A meni se sviđa. Nikako, meni ne. A meni se sviđa. Koliko god je pokušala da bude, to nije to ona oblačila. Ne, ovo je, imala stilistu, čak mislim da je ovo Pantin radila. Ne, nisam, nikako mi se ne sviđa. Izađe ti iz kadra. Mislim, ono, zronila da ove. Sorry. Meni se ne sviđa. Meni se sviđa. Nije, ovo nije Jana. Prosto ovo nije Jana, ali nije ovo je definitivno, bilo... Nije definitivno, meni se ne dopada. Šta je ovo? Pa... Bez toga bi bilo okej, okay, doduše bilo bi previše basic, ali... Okej, okay, ovo je za slikanje. Za mene je ovo četvorka, ajde. Okej, sljedeća je... Opet Lea. Lea. Meni se sviđa ovaj trend štikle i trenerka. I Lea je ovo baš super stoji, skombinovala ove kao nude štikle sa... ovom rozi trenerkom, čista petica. Da, znam da je ovo samo za slikanje, možda bi išla ovako na neki event. Meni su ovo baš dobro, ali... baš super. I super su joj fotke bile sa tog fotkanja. Da. Ajmo dalje. Petra. Petra, meni se ovaj outfit sviđa, nije nešto što bih ja nosila. Također. Ukombinovala je baš sve, od lokacije do šminke, frizure, stylinga. Šeširić. Da, sve je super, ovo je čista petica. Petica, iako što ti kažeš ne bi nikad... Petica za Petru, da. Da. Nikad ne bih ovo obukla, ali baš je petica. Ja ne mogu, htjela sam skoro da kupim tu neku kao midi suknju, ali prosto ne mogu da se zamislim o tome, ja sam nekako više... Casual. Jasmina, predivna, divna, savršena Jasmina. Ja nju sam upoznala na Balkan Top Festu. Ona je toliko mirna i fina devojka da ne znam, ima previše stila. Mislim, ona živi u Švedskoj, moja najbolja drugarica živi u Švedskoj i prosto, ne znam, tamo su mi svi fashionable. 4,5, ako ne i 5 za mene ovo. 5 za mene. Sve nekako ide, sve, ne... Sve. Jedino što meni je oduvala samim outfitom, ali... Jer, realno, ona to može mnogo bolje i mnogo elegantnije, ali kao neki everyday moment, odlično. Što je očigledno... Ovo bih ja obukla, ovo, definitivno. Pogledaj dalje na rukavima, nisam to primetila uopšte. Da, ma odlično. Super. Odlično. I ona baš zna da pozira i da se namesti i toliko je prirodna... Kylie 2. Da, reci. Sve pohvale, Kylie 2 bukvalno. Sarinka. Moja omiljena Sara. Saro... Iskreno... Iskreno da, naravno, može bolje, meni ali... Meni se ovaj moment ne dopada zato što izgleda kao da tu ima džak. Tu je se nešto nabuđilo. A meni se to baš sviđa. Meni se ne sviđa, brate. To su kao duboke. Jesu duboke, ali brate, nekako kao da mogla bi da su tipa za broj manje. Ne znam, meni se sviđa. Nije zato što volim Saru, baš je gotivim. Ja bih i dala 5. Zato što volim kombinaciju crno i maslinasto zeleno. I sviđa mi se što je ova kao satenska, kao trenerka pantalone i ova i kao providan body. Čini mi se da je body ili majica. I ove... Čiznice, ja bih joj dala 5. Vola bi da je trenerka malo uža. I fotka mi se baš sviđa. I posljednja slika kao highlights mog videa, Vlada. Vlado, ja te obožavam, to znaš. Nije što se ja družim s njim, ali on je stvarno jedan od najstilizovanijih momaka kod nas. Apsolutno se slažem. I divna osoba, doduši, iako to nema mnogo veze s ovim videom, ali... Da, nema veze. Stvarno je divna. Ali stvarno on kako zna da ukombinuje, to je... Ovo je...
ne mogu da kažem 10 je malo za njega, prosto svaka mu čast. Meni se ne dopada trenerka i košulja zajedno. A meni se baš to dopada, zato što on ima smelosti da... Ima, ne kažem, i ovo on mi savršeno izneo, ali bode mi oči. Naprimjer, na ovoj fotki, dok se ne zagledaš i ne vidi da je to realno košulja. Zato jeste dobro, top je, on je meni vrh, baš je. Kožna jakna, cipele, trenerka, košulja, zvučno je spojivo, on stvarno to ume da iznese, ali opet kažem, ja bih možda nešto malo promijenila, možda bi čak i kožne pantalone obukla umjesto ove trenerke, recimo, ali stvarno, on možda iznese, ja bih mu dala 4,5 samo zato što on to savršeno iznosi, eto. Ja bih 5, zato što je meni stvarno svaki njegov outfit besprekoran. I to je to! Verovali li ne? Ako žele još delova, da pišu u komentarima. Da, ako želite da snimamo još ovakvih videa, obavezno nam pišite u komentarima. Nama je bilo prezabavno, izvinite, prekida meni. Ovo jedan od najzabavnijih videa koje sam ikada snimala, snimam skoro 4 godine. Znači, prosto morate da znate, nema nikakvih hejtova. Ovo je isključivo priča na temu stylinga i outfita. Prosto kako je neko iskombinovao majicu i pantalone i to je to. Nema nikakve veze sa ljudima, youtuberima, da ili da li neko gotivimo ili ne gotivimo. Tako da, u suštini to bi bilo to, nadam se da vam se ovaj video dopao i ako želite Emu još kod mene na kanalu, pišite dole u komentarima svi. Ako niste prijavljeni, prijavite se, lajkite ovaj video. Mogu još jednu stvar da kažem, molim te za kraj. Naravno. Ja moram da kažem jednu stvar koju sam rekla za svoj video, nisam rekla za ovaj video i znam da će biti mnogo hejta i 100% sam sigurna, tako da ja moram da kažem ovo. Ljudi, ja sam savršeno svesna da ja ne umem da se obučem. Da sam otvori duduk za moru. I verujte mi, upravo zbog toga ja kažem, znači, moje mišljenje, ne možete uzimati zdravo za gotovo kao njeno, ali zaista, ja sam želela sam da ovo bude zabavan video i pre svega, ako nemam ja lično neki osjećaj pretjerani za moru, imam oči. I mogu da kažem prosto šta mojim očima i mom mozgu prija da vidim ovako na nekome i nema potrebe da ja za to imam neki lični stil. Ne znam, isto kao što ljudi koji ne umeju da se šminkaju mogu da komentarišu kako se druga, realno vidiš ono, da li nešto izgleda, vidiš oči. Evo, na primjer, ja ne znam da se šminkam, ja dođem kod Emi i kažem, Ema, ja znam da ne znam da se šminkam. A ona meni kaže, naravno, konture su ti katastrofa, ali zato, znaš, lijepo da precrtaš sebi usta. Naprimjer, dajem primjer. Prosto... A isto tako to ne znači da ti na nekom drugom ne možeš da vidiš kad im se on ružno našminka. Da, prosto kad se neko našminka ili kad vidim neki Emin rad, na primjer, ja kažem, wow, kako je ovo dobro, jer vidim prosto da postoji lepote u tome, da je to ispravno. Ja znam da ne radim ispravno stvari, ali baš me briga ako se nekom ne sviđa, meni se sviđa. Da. Što kaže Zorana, meni se sviđaju moje jake konture i puno highlighta. Vi imate iste konture, bukvalno. Da. Tako da, to bi bilo to, nećemo više da dužimo i da vas maramo. Vidimo se uskoro, ljubim vas puno. Ćao.